spreman? Gdje ti je stavi ovu ispod? Može, je pratite konoplju. Stavi ovu cigaretu ispod. Može. Nikad ne znaš, zvukom slučajno okreneš. Sporija, imamo vremena. Puno sporija, ne. Se pročevara se. Kaže, koji su vam vremena? Šta već tu počinje? Nego? Onda vidi to, to je debelo, bok te mač. Šta debelo? Ma da, ja vidim. Ja mislim to beton, to je roba. Oj, ima to govana, osjeću. Ćemo niže spustiti kabel, dobro je ovako. Ja sam mislio da je ovdje tanko sve jebo. Ma korac, moj, tu šta je to tu? Sve za plekama, a?